Srbija imala čast da danas na najvišem nivou i čini mi se od strane naših domaćina na najlepši način bude predstavljena ovde u Moskvi za veliki dan, dan pobjede nad fašizmom. Srpski narod je dao nemerljiv doprinos u borbi protiv najveće pošasti 20. veka i mi o tome moramo da govorimo, ne samo zbog naših predaka, već zbog naših potomaka, koji moraju da nauče da postoje vrednosti koje su iznad svih drugih, a to su sloboda i ljubav prema otadžbini. I mislim da i danas i po odnosu koji ste mogli da vidite, koji ruski domaćini imaju prema svojim veteranima, prema borcima koji su oslobađali Evropu, ne samo Rusiju, već celu Evropu, dakle, možete da vidite kako se grade buduće generacije i njihov odnos i prema, rekao bih, takvom zlu kao što je fašizam, ali i u odnosu prema sopstvenoj otadžbini. Istovremeno, iskoristili smo ove mogućnost da razgovaramo i sa izraelskim premijerom Netanjahuom i da bilateralno učvrstimo naše odnose, a sa predsednikom Putinom čini mi se da i posle jučerašnjeg i današnjeg dana, a on je, evo da jednu sitnicu otkrijem, dvojicu veterana su doveli koji su završili za naš sto, koji su završili svoje vojevanje u Drugom svetskom ratu na granici Srbije i u Srbiji i Jugoslaviji, i oni su bili veoma srećni. Kad smo ušli, oni su pitali, a gde je taj predsednik iz Srbije, predsednik Srbije i predsednik iz Srbije, i onda je predsednik Putin rekao, je li moguće da ste počeli u Staljingradu, a da ste završili to negde na granicama Srbije i Jugoslavije. I tako da bio sam srećan što sam našu malu zemlju mogao da predstavljam i da budemo ovako uvaženi na veličanstven način u Moskvi, u Rusiji. Prosto nekada čovjek ne može da pronađe dovoljno dobrih reči, kada čujete svoju himnu, himnu Srbije, srpsku himnu na polaganju venaca, da stojite pored Vladimira Vladimirovića i pored Benjamina Netanjahua, onda je to valjda osjećaj koji mali broj ljudi u svetu može da opiše.